Pa 2020. godinu možemo da posmatramo iz više aspekta. Ako je posmatramo iz aspekta epidemioloških mera i situacije, ono što je, čini mi se, najaktuelnije, Pirot je imao poteškoća kao i svi gradovi u Srbiji, nažalost imali smo i smrtne ishode i oboljenja, ali ako pogledamo šire, ako tako mogu uopšte da kažem, mislim da smo ipak dobro prošli kroz ovu krizu, bar evo sad na kraju 2020. godine. Očekujemo da u 2021. godini sa tim da je dosta veliki procenat ljudi već i preležao koronu, da će početi primanje vakcine i u Pirotu i u ovom regionu, da ćemo uspostaviti neku normalu i neki normalni život negde, ako bih smeo ja da prognoziram na bazi onoga što izjavljaju naši stručnjaci epidemiolozi, polovinom sledećeg godina. Ako posmatramo 2020. godinu kroz građevinski deo, mi smo ostvarili sve ono što smo planirali. Dakle, nije bilo odlaganja investicija. Ako pogledamo kroz realizaciju budžeta, mi smo sve socijalne mere i sve ono što smo planirali takođe isplatili, ništa nismo odlagali, dakle, sve smo realizovali. Ako bi gledali samo kroz budžet, ovo je uspešna godina. Ako bi je gledali sveobuhvatno, uzimajući zdravlje naše nacije i u fizičkom i u mentalnom pogledu, ja mislim da ćemo još lečiti posledice ove godine i nadam se zaista, kao što sam rekao i sa govornice, da u toku 2021. godine nećemo biti ni na fizičkoj, a kamoli socijalnoj distanci, da ćemo, kao što smo i 2020. u građevinskom delu, ostvariti svoje ciljeve, imamo ozbiljne ciljeve, početak izgradnje otvorenog plivačkog kompleksa, nastavak realizacije na uvođenju kanalizacione vodovodne mreže tamo gde nedostaje, gde smo započeli, asfaltiranje mnogobrojnih ulica, realizacije obnove, odnosno rekonstrukcije Doma vojske preko Ministarstva kulture, zato je već odvojen novac, početak izgradnje ili bar potpisivanje ugovora o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, što je najznačajniji ekološki projekat sigurno unazad nekoliko decenija za Pirot, a već smo u oblasti ekologije pomakli, odnosno dostigli neke značajne i kvalitetne pomake. Održanje socijalnih ulaganja u zdravstvo, u socijalu, u novčana davanja za porast nataliteta na nivou koji smo već navikli. Povratak publike, ja bih rekao, u pozorište, u bioskop, ponovo radi bioskop ili ponovo radi pozorište, to bi volio da se desi što pre u toku 2021. godine, a pre svega zaista želim dobro zdravlje svima nama. Što se tiče Svečane akademije, na koju smo navikli takođe u proteklih nekoliko godina da bude to jedna vrsta kulturnog događaja za naš grad na kraju godine i organizovane proslave nove godine, zaista nije bilo primereno da to ove godine radimo. I pored novčanih izdvajanja redovnih koje dajemo za lečenje i za druge potrebe naših građana, sada smo dodatno izdvojili još 1,5 miliona dinara na predlog ljudi koji su učestvovali u davanju predloga preko maila, telefonom, na predlog naših institucija kao što je Centar za socijalni rad, Odeljenje dečje zaštite itd. i još, da kažem, dodatno podržali ljude kojima je potrebna pomoć. Mi smo uvek tu da pomognemo, na svu sreću čini mi se da u Pirotu nema dece za koje je potreban dodatni iznos novca, daj Bože da ih nema i nadalje, kad ih je bilo i ako bude bilo potrebno, naći ćemo mogućnost da preko lokalne samouprave izdvojimo taj novac. Čestito bi zaista svim zdravstvenim radnicima, kao što je direktor Doma zdravlja rekao, ne samo belim mantilima, nego onima koji učestvuju u sistemu zdravlja, to je i radnik na ulazu u zdravstvenu ustanovu kao porter i čistačica, naročito lekarima, naročito onima koji su u takozvanoj crvenoj zoni na naporima koji traju, evo, skoro već 9 meseci. Ako je nama teško da slušamo o koroni na vestima, samo da slušamo, zamislimo koliko je njima teško da svakog dana kada se probude odu na radno mesto, suoče se sa problemima, ne znajući da li će se oni razboleti, da li će, ako se razbole, to preneti svojim najbližima u porodici, dakle njima posebno priznanje i sada smo konačno shvatili, čini mi se, šta znači uređeni zdravstveni sistem, a dostupan zdravstveni sistem, zato je potreban novac u svakom slučaju i mi smo ga tamo gde je nedostajao, ove godine takođe izdvajali.